Dobro večer, dame i gospoda, DJ show! Hello, kako hello, ste? Hello. Ja sam Mića Jovanović, Ćomi boj. Nataša Bekvalac, prelepa si, volim te. Hvala također. Mislim, uz dužno poštovanje s vam. Da li smo spremni večeras spremni za jedno smo. Džuskanje? Da. Pevamo original. Opa. Ajmo. Yeah, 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 yeah. Yeah. Moja miljenica je Nataša Bekvalac, a volim te ako ovo budeš gledala i naravno volio bih da budem u njenom timu. Falit ću ti sve što jesam, pitat će te srce gde sam i bit će sve baš kao pre, al mene biti neće, nemoj da si u problemu, samo stati digo cenu. Neće le usne tvoje, hoće što je bilo moje. Ne vole me što sam zgodan, što sam dobar, što si miran. Ah, mili moj, svaka kopija bi da bude korigina. Ajmo! Aj, DJ! Ej, ej! Hvala puno!